Ali konkretno pričamo o situaciji gde vi imate jednak broj angažmana kao nekada ranije popularni izvođači. Dakle, vi legitimno odlazite u inostranstvo, nastupate, imate ovde koncerte. Nemate vi više ono u decembru da je svaki termin, svaki vikend jedno veliko ime u pop kulturi. Sada vidimo samo ove ovako stvari. Balkaton, Gang Showcase i slično. Pa da, prosto to je normalno, jednostavno generacije nove dolaze. I ono što ja pričam, dosta je ta neka, dosta je dijaspora u stvari mesto koje diktira šta će se dešavati na muzičku industriju ovdje, jer je dijaspora nešto što plaća, a u dijaspori su se stvari promenili i okrenuli za 180 stepeni. Nekada je dijaspora vezivala ljude za klubove koji su balkanski, gde se ljudi međusobno nalaze da bi prosto slušali narodnu muziku. Vreme se promenilo, sad ta trenutna deca koji idu u te škole, oni slušaju neku urbanu, modernu muziku, drugačiju potpuno, i oni sad kad čuju taj aranžman, tu vrstu muzike na našem jeziku, to je njima sada to. I promenilo se potpuno, oni diktiraju šta se dešava, zato su mi sad gore trenutno, ajde da kažemo, najaktuelniji i radimo konstantno. Ono što je interesantno bilo u inostranstvu, u produkcijskom smislu, ti si taj koji je prvi to doneo. Da li sada misliš da smo kao tržište uspeli totalno da implementiramo taj zvuk iz inostranstva? Pa znaš šta, pa mislim da jesmo. Ja mislim da jesmo iz razloga što su se folkoteke potpuno krenule nama. Mislim, mi smo nekada, pre, ja sećam kad se ja dokretao da radim gore, to je bilo ljudima čudno, kao gde ti orguljaš, gde ti je bend, kako si mislio. Sada postoje klubovi koji uopšte nemaju uslova za bendove. Znači, otvaraju se klubovi gde se uopšte ni ne traju uslove za bendove, uopšte, apsolutno, nego je potpuno prilagođeno ovom našem u čemu radimo. Kažem ti, pre 8 godina, 10 bilo je, kao, gde si došao, čovječe, a gde ti je klavijatura? Znači, ako nemaš bend, bar imaš orguljaša, daj nešto, harmonika, šta svira, bolan, je. Kako? Kao ga DJ? Pa šta ću on, Boga što? Imam ja DJ-a, jer sam ga dovodio, jeboga, ti imam ja DJ-a, imam pet, ako se nam nađe. E, i sad je tu problem, razumeš što se konkretno desilo, to da su prosto se promenile situacije, promenile su se potpuno stvari i klubovi su počeli apsolutno da se prilagođavaju ovoj našoj muzici, ovom New Age. Vama to godi? Pa nama to godi ili ne godi, vidi, meni sutra možda dune, ja želim da s bendom idem i sviram svoje pesme, možda ću opet da promenim sve.